Ko je sad? Au! Murate! Aj ugasi tu seriju. Da dižem slušalicu. Jo, opet taj kuni, majko mila, morat ću retrovile da pijem. Da dižem? Me zove me. Gospodin me. Uf, moram ići, ja. Da? Halo? Zvonite. Narodna kancelarija, ovdje predsjednika Republike. Ko je to? Gospodin M. Što se ne predstavljate, gospodine M? Pa mi znamo vrlo dobro da ste vi zavukli se u rupu tu mišiću. Pa da. Šta je problem? Steže vas ogrlica oko vrata ova za kontrolu. Pa sad ćemo poslati ekipu da vam to popuste. Šta ste odlučili? Post! Hoćete da počnete post, tajkunski? Pardon, post. Ovaj, jel? Post sad počinjete. Nećete više tako jesti kod vas sad jagnjetinu, prasetinu i ta čuda, jel? Interesantno, nemojte kišu prizivati, molim vas. Odričete se čak tri ostrva. Gdje ta ostrva su? Od Havaja tamo. Prepisujete na Republiku Srbiju. Lepo od vas, lepo. Ajde polako, ja vidim kako ta vas ogrlica steže da vi otvarate tange. Da vi širite vaše tange i, pardon, usta. Otvarate usta i polako počinjete biti narode. Kao što smo mi narodna ovdje kancelarija, tako ste i postali narodni, gospodine M. Da, da. E, ajde, ovdje mi signaliziraju, ne moram prekinem s vama, ne smijem puno s tajkunima se družim, kako je post počeo, morate da postite, ne smijete puno vi ni da pričate, ni da se zamarate, gospodine, vi ste jako mladi, tek imate 15 godina, jako ste mladi, tako da ne smijete puno da se zamarate, ajde, prijatno, čao. Murate, ej, prekinuš života ti, šta gledaš te naciste, šta si ti te turske, šta to gledaš? Šta te gledaš? Ja ne znam, stvarno, mora te iznenađeš. Mora te, gasi ta čuda, jebat. Gasi ta čuda, mora te životati. Ja mogu da se skoncentrišem na rad. Ponedeljak je, brate, radni dan. Evo, zovu me opet. Smanji to, murate! Zovu me sada, jebote, ko je sad? Jao! Opet taj kuni. Ja moram rivotir da popijem, ne vredi, uplašio sam se. Sad zove ovaj kurati. Koza Nostra! Ćao, kud me Koza Nostra zove, jebe mu supu! Je opet pučio Rivotrilčić, ali ovog puta pučio na osminu. Aj popit ćemo osminu, toliko su me uplašili da moram stvarno osminu da popijem Rivotrilčića. Evo ovu malu osminicu. Da vidimo šta će taj kurati Kostić. Vozi, puca, smrdi, prdi. Da vidimo, hop. Da, gospodine kurac, kažete. Jeste vi taj što vozite, prdite, smrdite, letite, znate da pucate, iskačete iz padobrana i te ostale sve aktivnosti? E, ovdje je Narodna kancelarija predsjednika Republike Srbije, ovdje gospodin XYZ. Da, znate njega? Pa da, taj sam ja. E, stvarno se izvinjavam što pijem kao vi u Cetar City-u. Vi ste tako kulturno potkrepljeni. No, što vi zovete? I vas steže narukica. Nakurica. Steže vas dole, gospodine, oko polnog produženog energenta. Mi sad je zvao gospodin Mišolovka. On kaže steže gore oko vrata. Vas steže dole oko produženog srpskog teritorijalnog integriteta, produženog srpskog carstva Dušana i ostalih silnih svih tih zemalja pravoslavnih. Sad to krije, brate.
Vatikan je ovako, hakeri ga drže naši pod kontrolom. Pa da, pola godine ne može Vatikan. Ne mogu čak da naruče ni vazelin. Zaključani su svi kompjuteri, svuda smo ih. A naši hakeri rade posao. No, gospodine, aj zvaćemo vas K. Šta je zovete? I vi ste počeli taj kunski post. Nemojte, brate, sneg će. Sneg će, brate, molio sam se Bogu da bude lepo vreme do srpske nove godine, a posle mi padne sneg na minus 15. Ne više, prošle godine mi ubi dva mačora, bilo minus 20. E, ajde ti, gospodine K, znači počeo si post, jel? Samo da ti malo raširimo, da ti tvoj produženi taj car Dušan iskače. Ja u to mislim, da navodno. Da možeš to da radiš, što ti hoćeš. Nema problema, mi smo uvek za te stvari bili. Pa da. Vidi, Mićo, šta ti nudiš? Nudiš tri aviona? Lepo, lepo, lepo tebe. Čuo si da se ovaj naš avion zaglavio, vidio si? Zaglavio se u pustinju, bre, sleta ovaj naš promašio pilot, popio Zozovač u Tominu. Ma da, to vam mu rekao, neću niko da pije od osoblja koje radi danas, samo koji ne radi. I njih 99% nije radilo, kao i uvek, i samo 1% radi u vladi Srbije, jel? I, naravno, popi pilot i sleta u a smešne, viš smešne, ispriče to svim tajkunima tamo u tom ograđenom vašem logoru za prodaju posuđa cetera i tih bremarki, toga, e tu, ispričaj svima da se nasmeju. Ma da, zaglavili se u pesak i da nisu naišle kamele i neki čobani, ne bi ih šejci ni locirali. Da, šejci imaju GPRS za tri banane, a mi smo na netetvorku. Da, jedna banana, jebi ga. I znaš, mi smo na jednom netetvorku naši GPRS, mada Toma još nije naučio ni da koristi kompjuter. I te, mislim, mobilne, te touchscreen. Pa nije. Njemu ruke vlažne od rakije i on kad pipne mobil i svaki mobil se pokvari. Pa da, napravi kratak spoj. Jej, smešna malo, jel? A moj žal sam, jel? A šta si ti odričeš? Jel tri aviona nam daješ? Jel su novije proizvodnje? Jesu? Bravo! E, ajde, vidjet ćemo da ti smanjimo. Da, pa to, te godine i to. Pa da, samo uđiš na jedna vrata, na druga izađeš. Šta ćemo sistem? Pa stari naš sistem. A to se držimo još posle Tileta kad je zažmurio. Pa da, nije ne. Kad smo mi omanuli, ajde bre ne. Samo znaš šta? Molim? Kak je sad? Poklanjaš nam za pravoslavni Božić 888 torti. Pa kako ti to si mogao da sve izvedeš te silne torte? Dakle ti šećer i ta čuda? To si ti preko starih svojih veza u pogonima svojim. Ja, imaš još drugare tamo. Daj sve reci nam koji su prezimena. Daj sad je hit lovna veštice i te tajkune i ta čuda. To si čuo, zato ste vi počeli da postite. To je lep, to pozdravljam. Obećavam da vrata kad uđete unutra u proces će biti jako, jako, jako sužena. Jedva ćete ući. Biće jako sužena. Morat će tići bočno. A vrata koja budu za izlaz biće veliki kao fudbalski gol. Da, ne na ovaj na male golove, onaj veliki gol što ova naša reprezentacija sa Mihajlovićem, pa ne može pogodi nikad. Pa da, posle tuku pogađaju Engleze u glavu i to čuda. Ceo stadion urliče kao da nikad nismo pročitali jednu knjigu, vidite da smo pink kultura. No, reci ti meni, kaži mi, samo to da ti skinemo, da te ne steže dole kod cara, produženog cara Dušana. To kod organa produženog srpskog. E, dobro, poslaću ekipu, poslaću. Poslaću, imam ja ovde ove braću Topalović. Da, ajde, čao, hvala ti za torte i za avione, dok se ne odužimo. Gledat ćemo dva gola da vrata budu kad budeš ušao na ovaj uskada. Da, dva gola, da ne promašiš, da. Nemoj da te omami predsednik sa Zozovačom. Ni slučaj, ne bi ništa. Samo kaže hvala, zahvaljujem. E, te stvari, sistem stari. Pa omanio je i Kineze, jel se visto sad moraju negde da se prazne. Čujem, suša opet udara u Vojvodin, izgleda ćemo morati da i gore na avione i da popišavaju privredne kulture. Da je, smeš se i ti, vidiš, nasmej ja tebe danas. Iako znam ja kako ti je, znam kako ti je bez toga. Naučio si ti to? Pa znam, ti si čovjek stariji 70 godina. Pa da, ne možeš ti bez piletine. Pa znam da voliš piletinu da jedeš. Jedeš. Pa da, dobro, jesam se dobro izrazio, jesam. Ajde, hvala ti na tom tajkunskom postu i pozdravit ću. Napravit ću jednu specijalnu emisiju o tajkunskom postu. Baš posvećenu vama. Od Titovog, kada je legao da spava, 80. pa do danas. Svi tajkuni će ući u emisiju.
Svi će ući na, tako kako sam rekao, mala, jel? A golove ćemo da određujemo kako ćemo stavljamo ona tamo vrata iza. Na, pa mi to brzo što opericom merimo ko pre izađe na ona vrata, on prvi izašao. Pa tako, e da. Ajde, pozdravljam te, pa vidi ako ti šta treba. To ako nemaš u kafi šećera i to. Ma čujem da su ti sad šećer uzeli. Pa da, ako nemaš kafice šećera, da spiješ slađu, jel? Jeste, e. Dotorit ću ti ja, dotorit ću ti. Ali morat ćeš mi srediti nešto. Neću sada. Znaš da nas prisluškuju sada, pa da, evo i web kamere nas gledaju i veliki brati i gledaju nam i dole čumar kako diše, sve su nam kamere svuda se postavili. Imamo kamere u hemijskama, kamere u higijenskim gumovim prezervativima, imamo u telefonima, imamo u kompjuterima, svako dugme na tastaturi ima kameru, ovaj mislim mikrofon. Da, kad otkucamo nešto sve tamo pišti, da sve znaju, da vole da znaju ljudi. Da, vole da znaju, nisu išli u školu kao mali, sve kao stari, vole sve da znaju. E pa da, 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 pa i ovaj naš razgovor, oni to, pa da, oni će to sada pustiti da se smeju budale. Pa da nek se smeju. Što se oni više smeju, manje će da ubijaju. Pa da, vole, i ovako smo na glavu čio da možemo nas Srbi da stanemo, koliko su nas Tiso, Vatikan i ovaj, ovaj Sulejmani. Pa da, sve ti je jasno. Ajde, pozdravljam te, brate, gledat ću da... Da dokoliko sada kafa prođe pauza za doručak da izađeš na ta dva gola. Ajde, ljubim te. Ćao, care. Moraš ljudima lepo, morate, vidiš? Zato smo mi i ovoga bulu i otpustili. Pa da, bula, to je, znaš kako, to je sumnjivo malo nam bilo. Stalno, brate, kako on bio direktor tih fićinih odreda za... Za proveru imaš ličnu kartu, nemaš ličnu kartu i te kazne za ako si digao u kolima ili si spustio, mislim, ako ti se digao u kolima, aparat onaj za razgovor, da, ili nisi, e, to je on tako naplaćivo ljudima, brate, s basnoslovne sume i morali smo ga smeniti. Pa da, išao je tamo na Ibarsku magistralu s nekim trtinetom, pa da, napao čoveka trtinetom, otpao mu jedan točak na trtinetu, pa da, strašno, o Bože mi oprosti. Čekaj samo, morate, smanji malo, molim te, seriju, ej, života ti ništa, ja od te tvoje serije ne čujem, ništa ne čujem. Kandan, opet neko zove, vibrira, vibrira čoveče. Vibrira. Morate da dižem, jel? Pa da, ti si profesionalac. Ti si profesional. Ko je ovo? Ovo? Ujebo te, predsjednik. Jao, šta je sad? Sad ako mi da otkaz, zajebao sam nešto. Šta da radim? Morate, dižem, dobro. Da je meni moj Murat. Da! Da, predsjedniče, izvolite, jeste, ovdje je vaš radnik, da. Sadržaje na Google Plusu, šta sam ja sadržao na Google Plusu? Šta sam? Naciste dodao na Google Plusu i Ustaše i Sulejmane, pa ja sam malo, znate šta, ja sam malo se družio s njima, znate, da, morao sam malo da se, malo. Pa malo su mi dali, brate, malo su mi dali. Nisu mi puno dali, malo. Pa proverite mi račun. Ma nije velik, par nula. Nije, druže, predsjedniče, velik. A sviđa mi se ovdje, baš sam navikao u ovoj kancelariji. Imam ovdje i goluba, imam i parčica, maca, tu mi je i Murat stalno premotao jednu istu seriju. Imam tamo Zagorku, imam, sad sam dobio popuškara. Imali smo popušarku, sad je popuškar, došao popuškarčić. Da, mlad, lep popuškarčić, iz EU-a su nam poslali. Da, predsjedniče, jes. Šta se bunite? Da smanjim doživljaje na Google Plusu. Pa dobro, predsjedniče, neću više ni paliti računa. Neću ni mobil, ne. Iću sad samo malo da troškarim te svoje nule. Pa da, ići ću malo. Ne smijem s ovima, jel? S ovima, Murat, Sulejman i to... Ta NDH i to, Zihajl, Deutschland do Marsa. Ne sve s tima, jel?
A kažete predsjedniče, ovdje mnogi se interesuju za vas, mislim, hoće onaj mail, da li stari mail da im čitam, ono, popušiš mi ga što si glasao za mene ili novi? A, da ga malo obradim, da ne bude tako ovaj lep. Aha, dobro, dobro, dobro. A gdje ste vi, ako smijem da znam, pardon na pitanju, pa oprostite, gospodine predsjedniče, gdje ste vi nalazite sada, trenutno? Ma neki zna, za ovu tako te neke službe, počeo sad tajkunski post, mnogi se interesuju, znate kako je to. Sad je svečanost velika, tajkunski post je počeo, lov na tajkune je počeo, veštice i ta čuda, praznik lova na tajkune, veliča se. Uhvati 100.000 tajkuna, pa da, ako uhvati 100.000 tajkuna dobija državu u Grčkoj, ostrvo dobija, celo veliko, ma ne ono Palma što je pravio, ne mala, za to je on pravio za Palma, za zaljubljene, ovo venčavanje, tako. Ne, dobija bre ostrvo, da, može aerodrom, može vojnu bazu, može shopping mallove da pravi, da, dobija ostrvo od Grčke, ako ukapsi 100.000 tajkuna. Da, to su raspisali, ne znam, neka nevladina kancelarija za pokret tri bela luka, tako se zove, nemam pojma. E da, kažete mi samo jedno teste da ja mogu da vam, to je tajna, a što je tajna, gledajte? Sa ministrom poljoprivrede ste, pa šta je problem? Suša opet? Jao, pa šta vi sad radite? A, znam, rekao mi je tu jedan, rekao mi je jedan, Zagorac, rekao mi je, Slovenci uvijek prvi sve saznaju, pa da, prvi se trče, prvi saznaju, rekao mi je, a, predsjedniče, pa što se smijete? Pa znam što radite, olakšavate se, jel? Da, gdje da se ozvrča i sad je praznite. Pa šta mislite da to, poljoprivredni ti proizvodi, da će to, neće taj, ja sam čuo ima nešto što ih obogaćuje, ima nešto što ih uskraćuje u ljudskom, ljudskoj kiši posle pijenja zozovača, jel? Tako da razvojamo to, nećemo sad psujem, jel? Ovdje, znate da su nam uveli snimače, pazite, i vama, imam u kancelariji oko 5000 snimača. Pobrkaju se sve, pa vrište, ciče. Da, mikrofonija. Show živi. A neka, to je sad moderno. Neka, ja se nisam obrio, nek znaju da zovu Srpsku narodnu kancelariju. A da, pokret otpora. Da, ja tako to malo, znate, malo. A ponekad pojedem govnu iz nosa i retrobil. Nije, ne smeta, jel? E, mogu, jel? Ne sam puno govana, jel? Dobro, da mi ne pozvali. Dobro, hvala, predsjedniče savjet. Ajde, vi zalivajte Vojvodinu. Gledajte šejke da što više zalijete. Decu diraju. Pa da, štipkaju, pipkaju. Po njima udrim lazere, svi, celu delegaciju Kine po njima. Celu kinesku delegaciju. Rusku delegaciju nek tučevamo po praznim poljanama i nek šara okolo, Bugarska, Rumunija, Mađarska. Ako mogu da dobace Rusi, zamoli ih da dobace do Beča, otvara se najveća javna kuća u Beču. Da, hoće našu decu tamo gore da vuku da rade. Da, nek Rusi udare tamo po toj bečkoj kući, toj javnoj, toj. Da, tom orgijarniku. Da, prave ga bre, kao Miškovićevi 500 shopping molova. Da, brate mili, za ovaj ukus, za onaj ukus. Malo, jo, brate, oni su to doktorirali, razvili su do pervezluka. Gledaj da Rusi udare u tu, da poplave tu robnu kuću za seks i ostale usluge u Beču. Da, to poplave. To su sve oni su Lemani. Pa da, prodali seriju, napraviš, eto, vidiš. Ja ti lepo pričam da se čuvaš. Tam gdje troje obuci. I veži dobro, čuvaj se odnazad da ti neki Turčin, mislim, špijun ne priđe tu u delegaciji Kineza. Nikad ti ne znaš, oni su svi mali i Turci su mali kuraci i kurci i to. Da, nisu oni svi veliki, ima njih malih, brate, ne možda rasta zlobe. Tako je, predsjedniče. Druže, predsjedniče, ja se stvarno izvinjam za te moje prijatelje na Google Plusu, neće se to više dešavati, a ja sam to i obrisao, a znate da sam obrisao, pa ko vam je to rekao? A sve snimaju. Jao, druže, predsjedniče. Znate šta je novo? Pa pustio sam da Crnogorci sa dužim prstima prolaze kroz Srbiju bez lične karte. E, drago je, drago je. Pa što? Zbog kamera? A da, sad će sve biti snimljeno, ne može ništa se dira. Aha, razumem, druže predsjedniče, razumem. Aha. Dobro, ja vas pozdravljam, a vi gledajte, barem kad prođe 12 godina, makar mi platite jedan radni dan. Pa da, ili da mi vratite do ovih 100.000 što vam mi uplaćujemo mjesečno. A dobro, ajde. Ja znam da vam treba za tu zozovaču da ste patentirali neku specijalnu zozovaču što ćete sad da naučnom savezu svjetskom prikažete. Da, da, sljedeću 2013. hoćete da učestvujete na takmičenju. Čuo sam to sve. Pa treba vam silna sredstva pa uzimate od sina. Zato ste i pokrenuli ovu taj kunsku utakmicu. E, hvala druže predsjedniče, pa sad, ajde. Ajde, grob vas ne video. Ajde, živjeli. Živjeli, druže, grob, pardon, Tomo. Živjeli, prijatno.
Eto, Murate, predsjednik je rekao da mi oprašta sve grehe što sam se zebao u narodnoj kancelariji. Da, da, to je naš predsjednik, nema. E, sada ja vidim da li mi je nešto stiglo na maj, popušiš mi ga što si glasao za mene. Tri banane, tačka, ko te jebe sad i uvijek vjekova na vjekova. Tačka, Rusuki. Brat. Da li je tu nešto došlo, ne znam. Mora da se radi. O, kapica će se ohladiti. Morate li ti piješ svoju? Volim ove Turke, makar zbog kape. Pardon, Brazilce, Brazilke. E, Bož pomozi. Vlada me neće više zvati, ponedeljak je, sad će malo da olade, vlada im se sviđa ova utakmica posla. Hakeri rade svoj posao. Hakeri nabijem ga, mami. Hakeri nabijem ga, mami. Znate šta, hakeri? Error, akurenti ga u Evropsku uniju, please, popužiš srpski. Mamu ti je... Pardon, morate izvini, znam da vi sad ste na tom isto... Alak. Za marazani to vaše, jel? To, sami sebe bičujete, mučite to što ste dirali decu i to čuda, so žena. Evo zvoni opet. Ko sad zove? Jo, opet tajkuni. Ti joj dokle više ovi tajkuni, te predsjednik tajkun, samo me zovu mešano mesto. B, gospodin B, ovaj mi nešto poznam. Ajde da vidimo. Da, halo. Gospodin Blebeće, Beko, Bečići, Beko. E, da, izvolite, kažete, gdje vas sad steže? A, vas ne steže narukica, vama su dobro potese. Čak su vam velike. Možete da izađete. Fino. Krećete se slobodno. Ne mogu da vas lociraju sateliti. Šta, stari su nam? Ko nam je to valio stare? Čekajte da proverim na liniji sam. Op. Samo moment, molim, izvinjavam se. Halo. Halo! Zrikavi, Zrikić, slušaj, je li to tim za visokotehnološki kriminal? Pa ko vam je uvalio ove satelite? Evo, tajkun zove bre, Bečići, Beko, Bečići! E da, kaži mi kako on izašao iz narukvice, kaže jedno da slobodno se kupa na Sejšelskim ostrovima. Da, masiraju ga tri meleskinje. Naravno, smeje se tamo. Pita, jel treba da se odazove nešto, jel prazan budžet ili imamo za sljedeći mjesec? Da platimo, platimo fudbalsku reprezentaciju Srbije, da više vata zaguša i tuče po stadionu, mislim kad igra utakmicu. Kada slabo su istukli Engleze. Treba je više izlomiti, pokazati im naše veštine ovih vremena od Titovog spavanja do sada. Kako smo mi napaćeni, jadni. E da. Ko ti to proda te satelite? Nemci? Pa zeznuli su te. Ajo, pa di njima veruješ, brate? Kaka EU, jebote, vidiš da su nam tange poturili. Ma da, strašno je to, čovječe, nemoj Nemci. Kupi od Kineza, bre. Sljedeće kupi od Kineza, sve ove rasformire, čovječe, svi će nam tajkuni izaći. Mi ih uzvatimo na jedna vrata, oni izađu na druga. Ajde, ajde Zrikali, čujemo se. Ćao! Da, kažete gospodine, što su zvali? Kojim povodom? Hoćete da poklonite vladi Republike Srbije točak jedan sa vašeg džipa? Lepo od vas. Točak vredi 2000 eura. 20 eura. Što? Ima kompjutersko prikazivanje ekrana, LED dioda i onoga što je na računaru. To je nešto novo, jel? Joj, gospodine Bečići. Pa ja to prvi put čujem u životu. Mogu ja da budem na točku od džipa ili vi? Bolje vi nego ja, jel? Ispod džipa točka da vaša glava bude, jel? Jel ne, to? Pardon, joj, izvinite, nemojte da sujete. Ne. Pišite na mail. Da, onaj stari. Popušiš mi ga i to, da, što si glasao za mene. E, pišite na mail. Nemam vremena, evo, zovu me sa svih strana. Evo, ovdje me na Google, zovu me na Google Hangoutu. Kraljica hoće sa mnom da priča, hoće ovaj Obama nešto, nervoza ga pred izbore. Nervozan je nešto, kaže da ovi moji Srbi iz Čikaga nisu kamion poslali, da kasne. Kasne, neko im je sipao vodu u gorivo.
kasne na putu tamo za izbornu glasačku kutiju. Ma da, brate, treba da ubace 2475 glasova više i on pobedi. Da. Ajde ti, ovaj, da te mi ne bi preko ovih naših novih kineskih sad stižu, naručio sam. Da, najnoviji sofisticirani ruski. Da te ne bi locirali, sam se odazovi, uđi u maricu, sam sebi veži i to sve znaš kako programiraš, znaš sve upustvo, novo upustvo ćeš na mailu pokupiti. Ajde dokle se i živi na tim tajlanđakama, pokaži da smo mi, ovaj, cara duševna zemlja. Ajde, Bog te čuvao, Bečići. Ćao! Eto, vidiš da treba, murate i sa tajkunima lepo. E, to je dokaz da ova narodna kancelarija. E, sad što se mi družimo sa nacistima i sa ustašama, pa to je lepo. To je u cilju širenja bratstva, jel, jedinstva. Kako ovu pesmu nekako je niko mame vam ga nabijem. Vidiš ti, murate, da ovaj direktor Telkoma i taj Radujko, Madujko i taj Sulemani, kako zove taj? Taj je bred ovaj Sanđaka što hoće Sanđak do Beča. Oaj, što 10 godina već vlada Rasimilja i... Da bre, brate, vidiš ti čoveče da on te telekomunikacije drži na stranu fašista. Bole, njega ovo za cara Dušana što mi hoćemo Srbija da bude od Japana do Japana. Pa da, cela planeta. Jeste, pa sad imamo 3 Vuka. Jedan piše knjige, drugi im tamo drži lekcije u uteram ti nado. UN, uteram ti nado, da. A treći Vuk. Treći Vuk, ovaj, državna tajna, to neću da kažem šta radi treći Vuk. To je državna tajna, jeste. To je tajna, državna tajna. Ne, brate, slušaju puno. Šta ovo, JSO himna. JSO, čekaj, šta dođe JSO? Vidi, ne daj mi da pustem. Au, Rasimilja i, da voda ti zaplenili svu opremu. Ma, sve te tvoje... Vidi, nisam mi ne daj da puste. Nešto se tu dešava. Neko me opasno hakuje. Ja ne znam stvarno šta da radim ako mene. Ovo nije normalno. Vidi šta se desilo. Wow! Pa mene hakuju, bre. Ej, ko je to smeo da me hakuje? Zamislite vi šta smo mi. Mi smo jednici sami naučili da se borimo koliko naš... Ovaj... Koliko naš ovaj Rasimilje i na taj za to, kako se to kaže, za telekomunikacije ministar. A pojma me nema on. Ja ne znam ko njemu da platu. Sad ću morati da zovem ove iz jebi sve okolo. I sve ovo. Jebi sve okolo, jel tako ide? Tako. Moram da izovem, ne vredi. Čekaj. Alo, Strela, ovde XYZ, Narodni pokret otpora Republike Srbije, Narodna kancelarija Republike, predsednika Republike Srbije, da. Vidi ovaj Rasimilja i ministar telekuran i mula, telekomunikacija, telekuran mula, taj 10 godina. Vidi ti po 500.000 dinara plus tajkunski bonus. Vidi tomu sve oduzmi, molim te. Da, jebi sve okolo, jel to ti? Jesu ovo. E, uzmi, a mu je prejak. De ti mu uzmi, de? De, A, B, C, D, E, ne znam dalje. Ček, ne znam dalje, ne znam, sa ulice su me pokupili. Nasu sam zastavu, bre, po stalom, po tim nekim. Te me vuko da noštim zastavu, one s bradanjama. Ono s vuku ko majmune oko jedne zgrade u krug idemo. Ma zajebavaju sad izdob... 5 miliona primjeraka knjigu. Zajebao Vuk, bre. Ja mu rekao da piše knjiga, on počeo piše knjige, sad kad se obogatio, sad me ne poznaje. Evo od muke jedan beli lukšar, repu i retrovile. To je šta da radi. Ej, Strela, aj molim te, što niži tim pošalješ, njemu će srcu biti lakše. Evo, brate, Kašće vidi u sred serije Sulemana ubiše nam čoveka. Pa znaš kako će Turci da reaguju? Pa da, sa Kurda će preći na nas. Pa da, sa onih planina će znači da strče ovama i opet ćemo morati oko Cetinja da ih bijemo kamen. Opet isti sistem, isto stojanje. Oko Cetinja ih navučemo i kamenje udri. Pa da, kažemo da su najbolje ribe u Cetinju. Pa da. Ajde, uradi to. Nemojte džipovima ići. Ne,
ne na biciklovima, da ovim novim kineskim. Da, ovim bre što imaju nazad što namiguje ono oko kao ženski. E, ženski, uzmite biciklove. Molim te. Evo su lemame, ali častveni 30 epizoda. Zamisli, molim te, to ima i na ome. YouTube-u. YouTube-u. To će i tebi trebati. Si čuo za YouTube-u? Uvedite to, nemojte samo ovaj ugljenim, na, ne ovaj bre, Rasimilje i taj direktor telekomunik, ne onda vam to, kaki, ja u njega nemam poverenja, previše mi je ofarvan. E, ajde, Bog čuo, jebi sve okolo organizaciju. Ajde, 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 znam, para nikad dosta, znam, evo sada ako rodi nešto od ovoga, evo, Zozovačom, izlivnom Zozovačom delegacija Kine i Rusije. Šamara Vojvodinu. Da, kulture, pa 4 setve godišnje mi sad imamo taj sistem, uveli smo. Sad smo sad posadili. Znaš, brate, pa jel osjetiš? Jel duva? Jel ste se uduvali od toga? Pa da, to sad svi rade. Što ne bi mi. Ajde, pozdravljam te, Strela. Ćao, uradi to. Odmah, pozitivno, sve oko njega snimi, vidi, presnimi. Vidi ko je naručio tu seriju, Sulejmani. To ko je naručio tamo u Istanbul se prikazuje. Ovdje ne možemo da prođe. Ovdje puštajte to tako. To, cara Dušana, carstvo, cara Dušana carstvo, produženo, car Dušan je anđeo, car Dušanov je anđelčić i take serije snimajte. To, tačno, to vidi. Pa u tom cilju, da, jebi sve okolo, te serije. E to naša deca treba da uče, da. Ma sad čujem da će mi se neka žena najavljena da će se žale, eno plače 2 dana, neki fras je doživala. Zvaće me sada. Pa da, ne znam, moram da je smirim. E, izvini, imam hitno u drugu liniju. E, izvini, ćao. E, tako ti je. E, popušačiću. Mićo, nemoj ti da mi prazniš pepeljare. Mnogo vrskaš dupetom, bacit ćeš moje iskušenje. Ajde, molim te, nemoj to. Nemoj to, mili. Ja znam da te Evropska unija poslala da me vrbuješ, ali nemoj, molim te. Popušarku mi pošalje ovdje u kancelaru. Opet zvoni. A, hoću pomoći. Dobro što su mi promenuli zvono, ono, lepo, ono, pojanje, onih krmača. Može se porediti sa ovim psovanjem i ovom bezobrazom pesmom. Vidi, peva i moj golub. He, kako mu se sviđa ova pesmica bezobrazom. Ovo je nacionalistička pesma. E, to je ta žena, da, pokažem ti, Murate. Ima žena, plaču 3 dana non stop, ne znam zašto. Izvolite, gospođo. Halo, gospođo, izvolite. Što plačete i sada? Kako sam znao da ćete vi zvati? Pa znate, mi sad imamo te sve, znate, snimamo sve. Da, sve se, cela Srbija je, pa da. Dali su nam Kinezi koliko ih ima, toliko su nam dali kamera. Sve se snima, sve se zavodi, sve. Svaka reč može biti zlopotrebljena. E, da. Nemojte plakati. Ajde, lezite. Ima neko pored vas? Ima, jel? Ima, jel? Došli su ovi jebi sve okolo. Pardon, ovi su došli u uniformama toplih boja. Jesu. E, dobro. Daj mi jednog od njih, molim vas, dajte mi na telefon. Ej, slušaj. CX782351827344548342123, cara Dušan. Si taj? Jesi, e, dobro. Viš kako sam te brzo locirao. Pa ovdje mi na kameri sve izbacuje koji je došao na slučaj. Pa imamo ove nove uređaje, jes da ja sam nepisan, ali meni to sve sam radi uređaje. Pa imamo ovdje dva računara, jedan mi tamo se zakucao, vodi mi ljubav sa limunom. Imamo limun u kancelariji. Da, preko, robot vodi ljubav sa limunom, stalno opšti nešto, vata ga, ljubi, obljubi. A ova robotica, eno je stalno tamo kuca nešto na internetu, pravi neke pare. Ne znam, brate, to poslali Japanci sad skoro, poklon vladi Republike Srbije. Dobra Zozovača, to on njima dao litru Zozovače i oni su se ponapijali, povampirili i nama vraćaju 2 robota dalje. Da. E, ajde, molim te, u ženu smiri, nek legne u ravnotežni položaj i daj joj 3 besentina, stavi joj u čaj. Nemoj da je kažeš da si je stavio lekoje. Naš narod misija ko pije lekoje da je ludi, onda sam sebi stvara u kontraefekat u mozgu i onda pali TV kutiju i onda bude još luđi. Da, nemoj reći ništa. E, jeste, da, vi kako znaš, tačno tako, tačno, sve isključiti u sobi, bravo. Telefon, sve, ta, profesionalnu deformaciju imaš, tačno, tačno. Da, snajpera na zgradu postaviti, tačno, tačno. Jesi poslao ekipu u Lila televiziju, ekipu i ovu,
Prvi naša jedan to i to u tu Liva televiziju, da u te Hollywood srpski. To sve pošaljite te hangare, prečešljajte, pregledajte svu tu drogu, zaplenite njega, ovaj, toplo privedite u kancelariju za tajkunski post. Da, tu ga dovedite, e tako, sve, pa da znaš sve. Da, banka u Srbija, en Rusija, en Kina. Bank Srbija, Rusija, Kina, tako ide, to je nova banka. Da, online banka ima, odmah sva, sve pare. Ni dinara im nemojte ostaviti, ni dinara, sve ima tamo u... Tačno, ne vidiš, sve ima tamo. Dobro je, ajde ženu mi sad tu da ja još malo smirim. Plačete, nemojte plakati, gospodin. Evo, pustit ću vam jednu pesmu da ne plačete. Jao, nemojte plakati, neću Sulejmana, himna, ha, jao Bože. Evo, ajde će vam se ovo svidjeti. Ja se nadam. Ajde da vidimo ovo. Opet me bojkotuju. Evo, gospođo, ja ću vam pevati nešto. Nećete pesmu? A dobro, dosta vam je televizije. Pa moj je predlog da sve televizore u ulici celoj u zgradi izbacite. Pa da, sad ćete više love dobiti na televiziju nego što ćete dobiti pameti sa televizije. Pa da. Znam šta vas je traumirao, sve sam upoznat, znam, seks se vodio na Pink televiziji u 5 sati, dete vam došlo iz škole, palo na krevet, palo u komu, šlogiralo se, vi ste njega ceo život, znam, učili da to donose decu rode, a jeste, znam, i neko je na televiziji Pink to pustio u 5 popodne i to sada, kako se tuku dva roditelja, videlo dete i dete dobilo fras, sad dete ne priča. Znam, hoćete da tužite, znam sve, celu Srbiju hoćete da tužite koga što je pustio tu televiziju. Znam, gospođo, nemojte, ako tužite celu Srbiju i ovako radimo, 12 godina smo dobili zadatak da radimo, da sami plaćamo 100.000 dinara platu. Pa da, znate to? Pa da nema para, budžet, pa da, bankrot je. To je državna tajna, eto vam otkrivam zato što ste topla, humana žena. Ima ekipa koja će sve to provesti kroz proces. Pa da, sve, ne bojte se bojati, nećete više tu televiziju ni vidjeti na TV-u. Napravit ćemo Ghost Scriptu i ta televizija će raditi, a niko je neće gledati. E tako, to će, pa jeste. Ma da, ne brinite se, ništa, sve pod kontrolom. Samo vi leste, opusti se. Ste popili čaj, jeste? Spava vam se. Vi hrčete. E, odlično. Zahrkao vam, zahrkao vam. Mustafa. Uhave. Ti kurac čitaš, ne gledaš seriju. O, bravo care, a moliš se, tako i treba, ko moja mačka moli se. A svi moje mačke tamo na YouTube kako se mole. E, tako se moliti. I mačke i golubovi se mole, i svi mi se mole, e, tako se moliti, brate. Ne vidim što si ti bolje od mačka. Pa je Sulejman si skonto da ne valja ništa serija. Tajkunski pušt. Opet zvoni. Ćao, ne mogu ni na Svazilendu završim pismo da nam da pomoć u bananama. Ajoj. Jao, evropska ova... Ujedinjene nacije me zovu. Jao, da! Halo? Hello? Welcome, Serbian box for Tycoon Hunters. Yeah, Serbia box. Just please, welcome. Da ne serem, da mogu na srpsko. A o, izvinite, vi ste Vučko, Vučiću, pardon. Vi ste ICQ 888. Pardon, 888, ja sam dobro. Da, moje 8888, nemoj da se sad svađamo. Nemoj da ti šaljem ove sad za jebi se okolo. Šta ti meni da šalješ? Plave šlemove. Jao, pa naši bre, snajpera bre, pogode kamenom plavi šlem u glavu i ubiju ga. Znaju tačno gdje da gađaju, nemoj bre, mi smo to doktorirali, nemoj, ej, zaostarili tehniku. Pa vidim da su sve pare preselili, sad su im izbori. Ma naš kamion se zaglavio kod Čikaga, ma sad ću poslati pojačanje. Ove jebi se okolo, od glave. Ma da sipujem neko ovu našu, naš benzin, ovaj, pola voda, pola gorivo. Pa da jebi ga, s naši pup sipali. Ja im rekao, ne sipajte na Balkanu ništa, to je sve istina. Na Balkanu se samo prodaje istina. Evo, srska malo kafeću, ja se izvinjam ako ovaj, kulturno to radim.
šta vi imate? Aha, iz budžeta da preselim sredstva, malo je ta 2 miliona što smo ti dali, jel? Koliko još treba? 22 miliona. Pa za čega će vam to, brate? A ko je s tobom? Još dva Vuka. Vas tri Vuka zovete. Uje, i ovaj treći, Lizalica. On je s tobom. Ja pozdravi ga. Kaži da ga volim, da ću za njega da tipujem da bude predsjednik Svjetske unije. On pa ja. Prodajali, inače onda najebe, ako on ne najebe, onda ću ja. E, tako, pozdrav ga. I onom bradonju malo očešite te milione kad pošaljemo. Te pare od bradu. Viš kako ga s knjigama krenulo. Krenulo budalo s knjigama, čujem, hoće i Malden, odbrajte ono što je žvalio srednji prst, Malden. Hoće i ona kupi. Ceo tom kupuje. Ceo tom kupuje svim tim na tim painterskim kućama, brate, tamo na Beverly Hillsu i tamo na... Da, ta država, Florida, da, jeste, jesam potrebi, e, ti vidiš da znam malo Ameriku, pa znam, pa nisam ja, pa četujem ja ovdje ne samo sa nacistima i ovima, crnim ružama, šarenim, da, 22 miliona, baš dva, tačno, cirka, pa kako su, a, to ćete da otvorite, kafanu tajkunska tiha noć, a, tajkunska tiha noć, pa gdje će ta kafana biti, pored Ujedinjenih nacija, pa šta ste vi rešili u celom svetu da se borite protiv tajkuna? Juuu, to zarazno ko boginje. Pa šta ste čuli ovdje da smo počeli hapsimo? Pa da, već su svi locirani, jedino je Bečić pobegao. Pa da, sateliti nemački, bre. Nemci nam uvek uvale. Pa kad nam nisu uvaljivali, e, pa da znaš, 10 godina su bili ovdje na pecanju, jel? Sunčali se, da. Zlatne poluge su ovdje samo očistili prašinu i ostavili. Da, ne, pa nemačka posla. Ih, znaš, Vuče. Znači, tri Vučića volim ja. Neću jednog, hoću tri, hoću dva. Da. A ti si skup mnogo, brate, 22 miliona. Čekaj da zovem predsjednika. Samo moment. Moram preko Skype-a. Jo, brate, što zapišavaju Vojvodinu. Vidi, Rusi tuku, bog te do Beča. Ali imaju cug da bace. Šta rade? Interesite šta rade? Ma zapišavaju, pili su Zozovaču, napili su se, popili su su tomine cisterne. Evo, sada pišaju po Vojvodinu, bili, mislim, sprečili sušu. Pa da, Rusi tuku u Beč, tamo su čuli javna kuća se otvara, da će Srbe da hapse da rade. Ma da, ovi Sulejmani. E, sad moram da ga zovem tim, nem da ga prekinem. Sad se baš smeje, evo, hoće skače s padobrana, ne daju mu, napio se, Toma. Da ga zovem sad ili ne zovem, hoće s padobrana skače. Vidio je ono kako iz 30 km skače, će i on. Čuje da će na Putin doći u goste i skakati s padobrana, na Alavu će se okačiti na toranj i gore da ga čekamo sa vodkom. Da, 98 stepeni hoće popiti vodku, ma 100% da pokaže da ja. Ne znam, pa šta da radim, da ga ne zovem. Da ti dam ovako. Aha, idemo onaj sistem. Da, idemo sistem. Idemo sistem. Pojela maca ribicu, tri vuka naišla. Snežana i 7 patuljaka, da ćemo to. Ajde, važi, čao. E, pozdravi tamo Ujedinjene nacije. Ajde, molim te, napravi kulturnu saradnju sa ovom zemljom. Bušmani, da malo vesele decu, svi tmurno idu ulicama, da nam oni po školama malo pevaju. Kad vidi kako oni brboću u jezicima i to, valjda će se neko nasmejati. Eto vidiš, ajde s Bušmanima sklopi u budžetskoj saradnji da prelivima sredstava i kulturu. Eto, ajde, čao, ej, daj, nauči pameti tu te u Trantinani, u Ujedinjene nacije, pardon. Ajde, čao, ajde, tri Vuka, čao, čao. E, tri Vuka zovu, pale, vidi ovi šta rade, bog te, ne smijem kameru, moram da dislociram i kaš će da špioniram, još će mene u Vodagate aferu da ubace. Ajoj, brate, ili što su dozvani, ja ne znam šta da radim. Sad murate. Pušarka, e, molim te, donesi mi kafu mi još jednu, pristavi. Dve kašikice, da, šećera, znaš. Ajde, ljubim te, ajde, posle ćemo se igrati onoga, čao. I ko je ovo? Nema identifikacije, da dignem, diže, dobro. Halo, welcome. Here is a Serbian office box for citizens and other
a teams in the world. Welcome. What's problem? Oh, pardon, pardon. E, ne morate baš tako psovati. Otkud tako dobro tečno srpski pričate? Anonimusi. Šta je to? Vi ste predsjednik Anonimusa. I šta vam ja mogu pomoći? Joj, sad čekajte, popim Rivotrilčić, nešto ste mi opasno. Puno psujete, nemojte psovati. Šta je bilo? Vaše servere su napali srpski hakeri i sve su zakočili, a vi ste Srbi. Pa kako možete jedni drugi da napadate? A, opet ista sranja, čoveče, da komši crkne krava. Pa zašto se sad dokazujete ko je jači haker? Daj, udružite se svi. Ne može, što? Vaši ciljevi su drugi od ovih. Kakvi su vaši ciljevi? Na majke ćete mi poslati, pa znate moj majke? Damo na Gušinovo. Ili na sajt Gušinovo. Da, je tamo baci. Samo napiši predsjednik Srbije. I odmah će ti se izbaciti. Ma možeš i PS. PS stavi. Pa da, mi smo toliko, naši hakeri su jaki, sad samo jedno slovo staviš i odmah nas nađeš. I odmah tamo u Majer box. Malo je Majer kulturan, popušiš mi ga što si glasao, na, nadam se da ti ne smije. Ko je Majer sračio, tako inteligentan? E pa, naš tim. E da, hvala. Čekaj da Rivotril malo deluje, nemoj tako da se deraš. Nisam ti ja hakao računare. To vidi stara Similja i taj 10 godina ne skida se sa stolice bre. Kad bi bonuse samo se računali koliko love dobio, a da ne računam koliko iz budžeta izvuko. Da, samo da bi Sandžaklije proširio do gore, evo sad javnu kuću pravio Tursku goru u Beču. A da, hoće ono Sandžak do Londona. Ne znam brate, ne znam, on ti je direktor telekomunikacija. Vidi s njim, ja nisam nadležan. Nisam nadležan za to, molim te, Anonimus, nemoj da me vređeš. Ej, nisam kriv, nisam nadležan, vidi sa direktorom telekomunikacija. On ti je nadležan što je internet tako spori i što je pun... Ne znam ja, on je za to. Pre je bio Radujko. Da, Radujko, napredovo Radujko. Pa da, ovdje što si gori, to od bolje. Ja nisam kriv. Ja jednostavno sam samo nosio zastavu u krug. Svi vukovi su me... Bili su me dvukovi. Ja sam bežao sa zastavom, eto šta je moj radni staž. Iščešao sam desnu rupu i ne mogu više da radim ručni rad. Ne mogu. Ni na jedan, ni imam popušarku u kancelariji, veruj mi da ni njoj ne mogu ručni da odradim. Ne mogu, ona radi. Ništa me danas ne uzbuđuje. Ništa, pa 100.000 nam povećao nam Zozovača 100.000 da uplaćujemo sami sebi honorarni rad. Ajde, predsjedniku Anonimusa, dakle zove iz Čikaga. Ajde, molim te, kad si tu blizu Čikaga, otiđi do onog grada, nestanu deca za sekund. Da, ovo, praznih veštica, znaš taj grad, nestanu deca za sekund. Noćinu i ovo veštice, to što rade. Što oni orgijaju noću to, ta čuda, Bohemijan šume i to. E da, otiđi do tog grada, jedna guma ispustila, naduvajte i dajte gorivo vaše. Nemaju ljudi ni dinara, bre, sipali gorivo u Srbiji i tu su stali, vodu im sipali. Poneli su oni buradi sve pun kamion i glasačkih listića za Obamu, naravno. Pa bi cijela Srbija glasala. Pa da, dobit će Obama ove izbore. Dobit će sigurno. Samo kamion mora da stigne do glasačkog mjesta. E, ajde, reši to. Ajde, ja ću vidjeti sa ovim da novog direktora telekomunikacija stavimo. Stavit ćemo nekoga Dušanković Srbenda. Teško neko nacionalističko pravoslavno ime ćemo staviti. Kad stavimo ime naših direktora telekomunikacija, ako Infrak dobije papa, dobro smo ime stavili. Eto, to nek ti bude test. Eto, to ti garantuje. A taj rat između vas i naših hakera i to, to ćemo da gledamo nekako da regulišemo. Moramo u kancelariju za inteligenciju ojadi budžet i zajebi stvar da konsultujemo. Ne možemo bez nje. Eto, ajde. I naravno bez tri Vuka ništa, mislim čopor Vukova ništa. Ne, čopor Vukova smo sad naručili. Tri je malo. A tri je tvaraju neku pre kancelariju. Neću ti pričam što daje. Kafano neku. Tajkunska noć. Da. A traži 22 dinara. A da. E, hajde, čao. Au, pičku, ma morate, ko su Anonimusi? Čekaj da vidim na gutanju sajcu. Kako sad otvorim gutanje sajcu? Ja, ovaj Pančo Vila mi smeta. Pančo Vila... Koga stavi u Narodnu kancelariju? Vidio opet ovo. Pa neko stvarno ima za cilju da me zeza. Neko me debelo zeza.
sada je Novada će da radi. Mora da radi. E, malo, konačno da čujem vatikanske muzike. A ja sam slušam veliku nacističku srpsku. A, i ovo je ponedeljak, radni dan, uvek ponedeljkom zovu. Tebi smeta, Murata, dok se moliš Kuranu, jel ovo? Smeta ti ova muzika, jel? O, brate, što ti smeta? Što ti smeta, brate, Lili? A u šta je stiglo Majlova, bog te na ovo popušiš mi. I gleda, ovdje ljudi vole da popuše. O, pardon, vole da... Vole taj maj, sviđa im se. Obama javi.
I u Bela kuća zove. Budate da dižem. Dižem, jel? Jo, nemoj, isključite snimače, ne smemo njih da snimamo. Halo, pardon. Welcome, sir, the cancellary after, after calling stay message, please. Kako znate da, se, da sam ja? O, pa vi imate kameru ovdje kod nas. A, čar, me vidite? Mi je lepa brada. Vi ste bio gospodin Obama. E, hvala što me Michelle Obama zvala na dečju večeru u 20. Da, hvala, poljubije. Odradi treći put. Da, srpski medij ora se. Kako znaš? Ko ti rekao? Momci iz Chicago. E, a ti si s njima dobar. Momci iz Chicago. Da, da, da. I rekao ti ovaj Blagoje. Nije u zatvoru Blagoje. On je na ostrovima. A to je samo bilo za štampu i novine. A, mi smo bi čuli da si ga uhapsio nešto. A neka pronevera nekih sredstava. Imamo i mi tu probleme tajkunske noći nešto. Ja sad kod Ujedinjeni nacija ču. Pazi malo te tvoje krivine. A da, tajkunska noć se otvara. Da, ove naši vukovi podivljali. Podivlje nema mesa. Mm-hmm. Što me zovete, gospodine sva, Džibuti Obama? Pozdrav, jel? To je naš stari pozdrav. Ćao. Kaj li, brother? A, znaš srpski? Učio si, ali malo ono, uče ono na svazile. Pa da, jevi ga. Ej, vidi, šta ću ti reći, jel ti mogu nešto pomoći? A, nervozan si. Ne deluju retrovili, pa od kukuruzovine pravili. Spiči ti bre jednu zozovaču Tominu. Da, opali to, opali kad ti kažem. Ima da se protreseš, neće se sikirati, samo ćeš nasmijan svuda da ideš i pobedit ćeš. Sve organizovano. Momci iz Chicago, jedno tamo sad dobijaju gorivo. Zvali me anonimusi, da. Ej, i mogu bi kafu počneš da piješ. Nećeš što je crna, a ti si crn, pa malo gledaš te onda kako. Ni ne vidiš tu crne kafe. A dobro. A probaj s mlekom. Ove u Užicu su ti najbolje krave. Dođi oko Užica te krave. U opštinama su sve krave, priveli smo u opštine. Da, sad će biti jaka zima, kažu. U opštinama sede krave, kravurine, krevetine. Da, tamo su. Znaju na računaru da rade. Samo Užice upiši, krave, mleko. Tona mleka, koliko te, 3 tone ti treba da uzimu. Jel, cela tvoja ekipa u Beloj kući. Kaži mi što me zovete, ja ne znam. Aha. Aaaa, šta je, šljiva srpska raste u Albaniji, pa je grana prešla na Kosovo. Pa šta je za problem? Da jebi sve okolo ekipa izađe i šta, da granu preseče, da bune se ovi oči na Kosovu, da prisvoje Kosovo Albaniji zbog te grane. Aaaa, hvala predsjedniče. Hvala, hvala, hvala predsjedniče. A za ovo neću zaboraviti. Ne. Neću vam ovo zaboraviti, ne, sad ću zvati anonimuse da i oni svoj kamion pošalju. Da, da, zvat ću, rešit ću to za vas. Ako Chicago omane, ako ih Zozova čuvati na putu, pa skrenu s puta. Da, Zozova će sad hit, prvo mjesto u svetu, jeste u dizajnu. Sjebala je vodu ovo moje što sam ja pravio, predsjednik, pa prešla moja IQ, 8888 na predsjednika. Sad on ima, znaš koliko? 8887. Za jedan niže, ali njemu zozovača. Da, visoko intelektualni rad bržih moždanih vijuga, njemu to brže radi. Evo, popišava celu Evropu, hoće da sve kulture, ba da, zozovačo. Da, da nam bolje rodi. Kaže, treba biti hrišćani, ne treba samo Vojvodinu. Sve okolo, najviše piša na Bundestag. Ne znam šta, tamo su stali kineska, ruska delegacija, pišaju po Bundestagu. Ja ne znam, Angela, jer ima kišobrane za tako jake kiselinske napade. Treba kišobrane kineske da uzme. Da, mislim, no, sa presučenim vlakom od zaštitu od amonijaka. Eto, da, reci tamo curi ako hoće da ostane živa. Ako, mislim da ne stavljamo ovoga noga. SS Gajner. Da, hoće SS Gajner da nju menja, nju da smenu. Da, hoće da je siluju 5 Albanaca da nam se silovanje na autoputu. I da, sve znaš. E, vidi, svazile me. Banana, ej, znaš da šejici 3 banane da te tamo reklamiraju, imaš 3 banane, pa da, 3 banane moje, novi uveli, ne, pa da, jesi Larry Page-u zaplenio 30 milijardi, jesi, e, sada zapleni ovome, Curbringenu, ovom skijašu, Facebook, Curbringenu, e, njemu uzmi 300, ta ima, brate, mili, na tom pokeru puno, e, da,